Reči nas bukvalno mogu ubiti. Pazite šta pričate. Evo na šta mislim. Dok sam bila na studijama za transcendentalnog hipnoterapeuta, jako me uznemirila jedna rečenica moje profesorke koja je u naletu inspiracije rekla: um je zaista komplikovan i složen. Potreban je ceo život da se on razume i savlada. Sećam se kao dan danas da sam pomislila, šta ja onda uopšte ovde radim? Kako će onda ove naše studije funkcionisati? Mislim, niko nema ceo život da ovlada svojim umom, pa čak ni ja, koja sam po prirodi vrlo strpljiva. Šta više, pomislila sam, kakva je korist od toga da napuniš 80 godina i da tek tada konačno shvatiš da si uspeo da savladaš svoj um? Kakva korist? Mislim, zašto bi to bilo ko radi? Pogodite šta. Ono što je moja profesorka rekla zapravo nije istina. Istina je da naš um ima jedan jednostavan posao i jedan jedini zadatak, a to je održati nas u životu što je duže moguće. Da bi uspeo u svoje nameri, naš um je stručnjak koji nam pomaže da izbegnemo i pobegnemo od onoga što nam uzrokuje bol ili opasnost. Dok smo živeli u plamenima, u pećinama, ovaj posao je bio jako, jako težak. Morali smo da bežimo od predatora, morali smo da pronađemo vodu i hranu, morali smo da pronađemo sklonište i da se stalno štitimo od sila prirode. Bili smo pod neposrednom fizičkom pretnjom mnogo češće nego danas. I onda je naše telo razvilo sistem bori se ili beži. Kad god smo bili u situaciji koja je iziskivala neku vrstu preživljavanja, ovaj sistem se palio. Ali, naš svet se od tada drastično promenio. Većina ljudi u ovom našem savremenom svetu nema direktnu pretnju svom fizičkom blagostanju. Ali ovde je nastala fundamentalna evolucijska greška u našem dizajnu. Naš um se uopšte nije mnogo promenio od pećinskog doba i nije još uvek shvatio da mi danas živimo u novoj, sigurnijoj i mnogo pitomijoj stvarnosti. Još uvek imamo praistorijski instinkt da se borimo ili bežimo kad god se nađemo u stresnoj situaciji koju nam život donosi, a život nam uvek donosi neke situacije oko kojih treba da se brinemo. Najveća razlika je u tome što su današnji stresori više mentalni nego što su fizički. Ne krivite svoj um. Njegov primarni zadatak je i dalje da nas održava u životu. Jednostavno, naša mentalna evolucija kasni. Kako um današnjice, odnosno u današnje vreme, vrši svoju osnovnu funkciju? Tako što sluša naša uputstva o tome šta nam uzrokuje bol, neprijatne emocije i koje situacije nam se čine opasne. I baš zbog toga, dok smo, na primjer, zaglavljeni u saobraćaju ujutru, dok kasnimo na posao, dok u žurbi prolijemo kafu svuda po sebi, nesvesno govorimo rečenice, ovog tipa. Ovo putovanje na posao me ubija. Saobraćaj u ovom gradu je pravi pakao. Moj šef je neopevani idiot. Dokrajčit će me nervoza i stres. I, znate šta? Naš um nam zapravo veruje. Kako onda naše telo reaguje na ovo uputstva koje mu nesvesno daje? Jednostavno. Rekli smo mu da smo pod nekom neposrednom pretnjom. Rekli smo mu da se zbog nečega ne osjećamo dobro. Zaista smo mu rekli da nas nešto ubije. I, kao što sam već rekla, jedini posao našeg uma je da nas održi u životu. Ništa ga drugo ne zanima. I kada mu mi serviramo ovakve misli i rečenice, šta on radi? On automatski povećava broj otkucaja srca, povećava se nivo kortizola u krvi, naše telo postaje potpuno preplavljeno hormonima stresa. Dakle, pali se sistem, bori se ili beži i mi doživljavamo potpuni disbalans. I vi se naravno i dalje ljutite ili, znači zavisnosti od vašeg tipa, napadate svoje dete koje sedi na zadnjem sedištu, odbijate pozive šefa, vičete na druge učesnike u saobraćaju ili se istresete na prodavačicu u supermarketu, ni krivu, ni dužnu. Sami sebi govorimo da smo pod stresom i, gle čuda, naš um
nam veruju. Sat za satom, dan za danom, godina za godinom, naš koristi reči i misli kojim ga hranimo, čuje šta govorimo sebi i obaveštava nas kako treba da se osjećamo u određenim situacijama koje mi sami percipiramo kao vrlo, vrlo stresne. Nije ništa kriv. Sami mu dajemo komande po kojima se on, verovali ili ne, primereno ponaša. Ovo je izuzetno važna lekcija koju treba naučiti. Vaš radi ono što misli da vi želite. U trenutku kada ste zaglavljeni u saobraćaju i dozvolite sebi da osetite ogroman stres i nervozu zbog toga, vaše telo očajnički pokušava da vas izvuče iz te situacije, jer mu dajete instrukcije da vam sedenje u prevozu zadaje veliki bol. Sedenje u kolima, sedenje u taksiju, bilo gde. Svojim rečima dajete uputstva svom umu što izaziva fizičku reakciju u vašoj fiziologiji, odnosno u vašem telu. Ali, istina je da vam kašnjenje od 15 minuta na posao u zamrljanoj beloj košinji ne izaziva baš nikakav bol. Neprijatnost možda da, ali ne i stres koji čovek osjeća kada mu gori kuća ili kada ga juri divlja svinja. Naš ne mari za detalje. Verbalno ste izrazili da ste u bolu i da ste pod nekom vrstom pretnje i on radi sve što je u njegovoj moći da vas izbavi iz te situacije. I kakav onda rezultat dobijete? Samo ste još nervozniji i osjećate se još gore. Pa, postavlja se logično pitanje. Šta da radite da izbegnete ovaj scenarij? Posmatrajte svoje misli i slušajte sebe šta sami sebi govorite. Naravno da se svima desi da nas saobraćajna gužva uhvati baš kada žurimo na posao ili na dogovoren termin kod doktora ili na priredbu svog deteta. Kada shvatite da vas stres zbog toga obuzima, razmišljajte. Prvo pitanje koje sebi treba da postavite je: da li na trenutnu situaciju ikako mogu da utičem? Pa sačekate sekund. Ako je odgovor da, uradite ono što možete da je popravite i dajte svoj maksimum da se iz nje izvučete. Ali, ako nikako ne možete da utičete na ono što se dešava, postavljajte sebi podpitanja. Podpitanja recimo tipa: da li je baš smak sveta ako malo zakasnim? Shvatit ćete da nije. Može vam biti malo neprijatno dok objašnjavate šefu zašto kasnite, ili ćete sačekati sledeći termin kod doktora, ili ćete stići na pola priredbe, ali zbog toga nećete biti životno ugroženi i svakako nećete umreti. Pa možete da se zapitate: mogu li sledeći put krenem samo malo ranije? Naravno da možete. Ako učite iz svojih grešaka, sledeći put ćete iskoristiti svoj intelekt i nećete sebe dovesti na ivicu živaca zbog jednostavnog čina kao što je kretanje 15 minuta ranije ili ostajanje 15 minuta duže na poslu da završite taj izveštaj zbog koga osjećate anksioznost. Onda možete da se zapitate: da li ću zaista dozvoliti da mi nešto što ne mogu da promenim pokvari ceo dan? Pa šta ako je ogromna gužva u pošti i morate da čekate pola sata? Pa šta? Uvek imate izbor. Ili da čekate, ili da odete. To što ćete vi stajati u redu i kukati ili se svađati sa ljudima ili zaposlenima vam ništa neće doneti osim dodatnog stresa i nervoze, a pored toga svi će misliti da ste skrenuli sa uma. Ili izaberite da dok čekate poslušate onaj podcast za koji niste imali vremena, ili se okrenite i dođite sutra. I ovo apsolutno isto važi i za reči koje izgovarate. Ako vam neko uleti, primjer na makazice na semaforu, prva reakcija je da ga opsujete žestoko i da legnete na trubu svojom težinom. Ali razmislite.
Šta ako možda taj neko vozi osobu koju voli najviše na svetu u bolnicu, pošto joj je pozlilo i tako se ponašaš zato što se zaista bori za nečiji život? Pa sve i da nije tako, nego da je samo neki idiot koji vam je leteo u makazice, ako duboko udahnete i pomislite da je imao dobar razlog za svoje ponašanje, vama će biti lakše, jer ne ulazite u vrzino kolo stresa i nervoze. Mislim, ja na ovaj način mogu da vam ispričam 30 stranica svakodnevnih primjera koji nam izazivaju ogroman stres i nervozu, a na koje možemo da utičemo, ali shvatili ste. Potrebno je da obraćate pažnju na ono što mislite i na ono što govorite. Dakle, naš sve shvata bukvalno. I najvažnije pitanje za danas. Šta vi mislite da je važnije? Više misliti pozitivno ili manje misliti negativno? Nauka je jasna. Manje misliti negativno. Razmislite o tome do sledeće nedelje i do sledeće teme. Ako imate neki komentar, ako imate neko pitanje ili vam je potrebna neka pomoć, znate sve, kao i uvek, kontakti su vam ispod ovog videa, a mi se vidimo za sebe.